Govorimo sa dve naše škole iz Sava o različitim temama. Ta škola je vrlo interesantna zbog toga što je iskoračila u Evropu, iskoračila je u svet, vidjet ćete kako i na koji način. A naše gošće su Bojana Manić, profesorka engleskog jezika u osnovnoj školi Sveti Sava. Dobar dan, dobrodošli. I Nataša Živković, učiteljica, dobar dan i vama želi. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Pre nekoliko dana, Bojana, dobili smo obaveštenje da je škola Sveti Sava dobila veliko priznanje, odnosno da je postala deo e-twinning škola, je li tako? Tako je. Dobro smo razumeli. Tako. Šta to konkretno znači za školu Sveti Sava? To konkretno znači da smo mi sada prepoznatljivi na evropskom nivou. Ušli smo u taj sistem, u tu bazu podataka e-twinning škola, odnosno škola koja rade malo drugačije. Rade projekt u nastavu, koriste savremenu tehnologiju, brinu o bezbednosti učenika na internetu i neguju timski rad unutar škola. Tako da sve ono na što smo radili i trudili se prethodnih godina, evo sada je dobilo je neku svoju krunu. Kruna ovoga će biti to što će direktor zajedno sa vama biti deo tima koji će šta? Koji će ići dalje na obuke, kako osnažiti ostatak kolektiva da krene u e-twinning i u, malo druga, u projektnu nastavu. Koliko vas je angažovano za sada na toj projektnoj nastavi? Trenutno u školi 8 nastavnika aktivno radi projektnu nastavu. Prijavljeno je dosta više, međutim, potrebno je vremena da se ljudi osnaže, oslobode, da shvate da jezik nije problem u komunikaciji i ako vrlo malo znaju engleskog jezika, da će to daleko unaprediti što češćom komunikaciju. Ili oni tamo preko, pa baš ne znaju najbolje engleski, pa se onda sporazume. Jeste. Nije uvek englesko govorno područje. Tako, upravo tako. Važno je da se mi razumemo i da znamo o čemu, koji je cilj naše saradnje, jezik nije problem. Iz kojih oblasti su predavači koji su uključeni u ovo programsko? Uvek je naši razgovori, naši internet časovi su uvek interdisciplinarnog tipa. Tako da obuhvataju više predmeta i nikad se nije samo jedna tema. Obuhvate se više stvari, tako da... Tako da su tako i predavači. Tako su i predavači, jeste i onda učenici kroz misle da se igraju, u stvari nauče puno. E sad mi recite, pošto se nismo videli dugo, ovo 3 godine traju u vašoj školi, mi smo pratili taj takozvani pilot projekat kada ste započinjali. Razvojni put jeste, naše škole. Jeste, sa velikim zadovoljstvom. Gde ste vi sve sa vašim đacima bili? Kad kažem bili, mislim na to putovanje, jel? Savremenim tehnologijama i sa kime ste razgovarali i šta je njima bilo najinteresantnije? Ovako, pokrili smo celu Evropu, tako da Evropa nam je, pasoš nam je pun tih pečata. Išli smo, putovali smo do Južnoafričke Republike, tamo smo sa različitim učenicima i nastavnicima pričali o očuvanju pingvina i kako se oni boriš, kako deca provode školski dan, jedan školski dan. Zatim bili smo u Kaliforniji da poznamo ajkule, kako se, kakve vrste adaptacije ajkule ima i koliko je to bitno uopšte za očuvanje vrsta. Svaki taj kontakt, svaki taj Skype kontakt koji napravimo ostavlja veliku utiska na naše učenike. Čas je protekne u najboljem redu i miru, svi su skoncentrisani da što bolje čuju, da pitaju, aktivno učestvuju u postavljanju pitanja, komuniciraju, čak i ostaju u kontaktu sa učenicima sa kojima se budu videli preko interneta. Sjajno.